Serijali crteža Vojislava Radovanovića nastali u proteklih 10 godina u tehnici tuša na papiru čine mozaičku celinu i svojevrsni ekosistem u prostoru galerije. Od ciklusa semenja, korova koji uvek procveta, crteža inspirisanih naučnim teorijama, biologijom i botanikom, do motiva iz religijske umetnosti, drva života, gorućeg žbuna, drva saznanja, dobra i zla. Crtež je za mene veoma interesantan medijum zato što za crtež vam treba jako malo sredstava. Dovoljno je jedan beli papir, olovka ili tuš i to je sve što vam je potrebno na prvi pogled. Međutim, sa druge strane, ono što se unutar vas dešava dok pravite crtež je jako bitno. Tako da je ta unutarnja koncentracija ili spremnost da se realizuje jedan crtež jako važna. Meni se često dešavalo da u toku procesa proizvodnje nekog crteža zapravo doživim neku vrstu, kako bih rekao, iskustva koje je možda blisko meditaciji. I to nešto sam počeo da zovem događajem, pa mi se onda nametnula neka jezička konstrukcija crtež kao događaj i onda sam jednog dana odlučio samo da napravim izložbu koja podrazumeva samo crtež kao jedan medijum i iz tog razloga je ovde na ovoj izložbi prisutno dosta radova iz različitih serija. Kao deo ambijentalne celine predstavljen je i video rad Ciklus, za koji je muziku radio poljski kompozitor Sebastian Piotr Kravtuk, a izložbu Crtež kao događaj prate stručna vođenja mlade istoričarke umetnosti Jelene Milosavljević. Završno vođenje kroz izložbu biće organizovano u subotu 7. maja u podne u Galeriji Udruženja likovnih umetnika Srbije. On vidi stvaranje crteža kao neku vrstu meditacije i na taj način publika može da korespondira sa tim, jer zapravo mi kad vidimo crteže budemo deo tog njegovog stvaralaštva i tog njegovog događaja prilikom koga on stvara ove svoje crteže. Spomenuo je da je jedan od ciklusa Korov uvek procveta. Mislim da bi to bilo zanimljivo za širu publiku i za većinu ljudi, zato što Korov predstavlja neke marginalizovane društvene grupe i ljudi u ovom vremenu često ne mogu da nađu svoje mesto u društvu i da se prepoznaju, pa tako na ovaj način svako može da pronađe svoje mesto na ovoj izložbi, dakle kao taj korov koji uvek procveta i koji uvek pronađe svoj način da iznikne. Taj korov je zapravo najbolje ono što ima priroda da pruži, jer korov predstavlja i neke lekovite biljke koje mi koristimo i neke od najlepših biljaka su zapravo korov. Korov kao obsesivni motiv stvaralaštva Vojislava Radovanovića ukazuje na ljudsku lakomislenost i sklonost ka uopštavanju i predrasudama, celovitost eko i društvenog sistema, sposobnost adaptacije, preživljavanja i samostalnosti i konačno skrivene lepote.